i poštovani gledalci, najavili smo našu gošću sa radošću, dakle sve što obeležavamo i kada slavimo treba da bude sa radošću, jer zašto onda slavimo? Dobar dan, želimo zamjenici gradonačelnika, gospođi Zorici Jović, i dobrodošli. Hvala što ste došli u naš program. Dobar dan vama, dobar dan našim gledalcima. Hvala na pozivu. Evo, mi smo vas pozvali da vidimo kako je grad, odnosno gradsko rukovodstvo, kako ste organizovali proslavu gradske slave. Svi mi znamo kada se priprema slava, pa i kući pre svega, po nedelju dve pre toga mi smo svi uzbuđeni, malo uznemireni, planovi se prave, no evo naše najveće slave, slave našeg grada Vranja, grada kojeg volimo i grada sa dušom, to uvek ističemo, pa da vas pitam kakva je priprema ove godine za duhovski ponedeljak. Tako je, kao što svaka jedna kuća, jedno domaćinstvo, jedan dom ima svoju krsnu slavu, tako i naš dom, naša velika kuća, naš grad ima svoju krsnu slavu, duhovski ponedeljak. Ove godine se pada 13. juna i eto, pripreme se privode kraju, organizacioni odbor je već usvojio program obeležavanja gradske slave, krećemo ujutru sa arhijereskom liturgijom u hramu Svete Trojice u Vranju, eto, poklapa se da je tog dana i hramovna slava, znači Sveta arhijerejska liturgija u hramu od 9 sati, od pola 11 se već formira kolona za litije u ulicama grada. Očekujemo da se litije vrate u porti hrama do pola 12. Do pola 12 već bude rezanje slavskog kolača. Nakon toga će ići prigodan kulturno-umetnički program u porti hrama Svete Trojice i naravno posluženje za građane u dvorištu, odnosno u porti. Ove godine ćemo, kao i 2019. godine, odnosno gradonačelnik će organizovati prijem za zvanje u zgradi opštine, odnosno u sali načelstva već u 13. sati i naravno u večernjim satima će ove godine koncert održati po prvi put u Vranju, celovečernji koncert Čeda Marković. Čini mi se da je i njegovo izvođenje i njegova muzika u duhu obeležavanja ovakvog jednog vrlo značajnog dana za grad Vranje, za sve građane. Pa eto, koristim priliku da sve naše građane pozovem da nam se pridruže pre svega na liturgiji u 9 sati u hramu Svete Trojice, pa nakon toga i na litije ulicama grada. Ja moram negdje da prenesem iskustvo s obzirom da je praksa da se gradovi međusobno posećuju, da se pogotovo kada je slava kao jedan vrlo bitan i značajan datum za grad obeležava, u svim negde većim gradovima je mnogo više građana na litijama, tokom litija zapravo ulica, na ulicama grada. I bude i kod nas, ali je primjer radi mene oduševilo u Trebinju kada od bebe, pa bukvalno do najstarijeg žitelja u tom gradu, svi budu jednostavno na ulici. Pa eto, ajmo da negde stavimo do znanja da je nama vera, pravoslavlje, naša istorija, naša tradicija, nešto što je jako bitno. Sve je bitno. Bitne su financije, bitna je infrastruktura, bitno je sve ono što je karakteristično za jedan život, za jedan grad, za normalno funkcionisanje, ali negde da svega toga ne bi bilo ako ne poštujemo i ne znamo ko smo, odakle potičemo, šta je pre svega za nas bitno i da eto, tog dana budemo svi zajedno i obeležimo našu gradsku slavu, duhovski ponedeljak. Jednostavno rečeno, kao što volimo kući da nam dođu gosti, pa tako kada slavimo, pa da se okupimo i sada kada je slava našeg grada, jer gde god išli i koliko god voljeli da putujemo, kada dođemo na onu uzbrdicu na ulaz u Vranju, onda osjetimo da smo kući. To je najljepši osjećaj. Ja u svakom prilikom, svakog povratka, ja to kažem, najviše volim kad dođem u ovoj poziciji, odnosno u povratku, kad se vidi ono Vranje, ulazak u Vranju. Jeste, jeste. Naš grad je takav je,
ali je za sve nas najlepši i najbolji, tako će i biti. I kao što malo prepomenuste, najlepši dan čini mi se da nam je u godini u kući, onako kad nam je sve da. Lepo, svečano, pored naravno Božića, pored Vaskrsa, krsna slava je jedan od tih najlepših dana, tako bi trebalo da se ponašamo i prema gradskoj slavi, jer je ovo slava svih građana grada Vranja. I slava našeg grada, nema lepšeg od našeg. Upravo tako. Nema, zaista, to uvek osjetimo kad smo malo duže odsutni, pa kada se vratimo u naš grad, i treba tako i da doživljamo slavu našeg grada. I ono što želim sada da vas pitam, vezano je za to kojim ulicama, obično su iste ulice kako prolaze. Bilo je ranije je bila malo drugačija pozicija, odnosno maršruta kojim su se litije kretale. Od prošle godine smo promenili, znači kreće se iz hrama pored glavnim odnosno šetalištem donjim i gornjim ili ti glavnom ulicom do zgrade opštine, znači neće se ići ulicom Vule Andrić kao što je bilo do prošle godine. Od prošle godine smo promenili maršrut i mislim da je negde bolje. Tu se je složio ceo organizacioni odbor, znači glavnom ulicom do zgrade opštine, od zgrade opštine se skreće pored hotela Vranje, do ovde pored zgrade RTV-a i gimnazije učiteljskog fakulteta, naravno pored zgrade biblioteke naniže, i opet se vraćamo u porti hrama. Lokacija je odabrana, odnosno negde se je prošle godine, čini mi se, odlučilo što je šetalište zatvoreno za saobraćaj, pa je i lakše kretanje veće mase i naravno učešće će uzeti svi sportski klubovi, kulturno-umetnička društva, predstavnici svih škola, kako osnovnih, tako i srednjih, zaposlenih u svim ustanovama. Znači, očekujemo da nam litije budu vojska, policija, vatrogasna služba, kao i svih prethodnih godina, s tim što kažem opet na maršruta je ista kao što je i prošle godine bila. I da, ove godine i evo od jutros tri novo obolelo od korone, stabilnije te brojke, imamo razloga. Negde smo se već vratili, polako se vraćamo u te normalne tokove i normalno funkcionisanje, već vidim i na osnovu proslava i maturskih večeri i ne znam, već se organizuju veće slavlja i što je lepo i što treba da bude tako. Tako da eto i prilike da što više građana bude na obeležavanju. Nema razloga da ne bude. Nema razloga da ne bude, da se svi opustimo malo. Dve godine smo kukali kako nemamo proslave, kako se ne družimo, kako smo udeljeni ovoj prilike i za druženje i za uživanje, rekla bih, jer i ovaj koncert uveče Čede Markovića, koji je prepoznat po eto našem vranjskom melosu, zaista na Trgu Staniša Stošića bi trebalo da bude jedan divan doživlje. Očekujemo. To je jedan onako, čini mi se, pa ajde ne kažem baš posle korone, ali posle eto toga konačnog zvaničnog i većeg smanjenja broja pozitivnih, prvi koncert koji se organizuje na otvorenom. I očekujemo da građani budu tu i da se malo uz note i zvuke te stare tradicionalne narodne muzike opuste jednostavno i uživaju. Ja sam se potrudila i da pogledam kako nas vreme očekuje u ponedeljak, kada ste vi rekli da ćete doći da nam gostujete u jutarnji program, i kaže tako malo promenljivo, ali bit će više sunca u ponedeljak za razliku od ovih nekoliko dana. To se gledamo samo da ne bude kiša, to je onako. Pa i da bude, ne moguće to da bude neka malo hladna kiša. Mislim da ćemo mi izdržati, mi smo ovde grad na jugu. Ja sam sigurna da će moja realizatorka Goca pripremiti onu divnu pesmu Moje lepo Vranje, dok vi sada sedite ovde u studiju, da malo kasnije čujemo tu pesmu, jer je svi volimo. I svi volimo, dakle, da učestvujemo ovim našim zajedničkim slavima. Jeste, to je pesma na kojoj smo, da je novijeg datuma. Grupa koja je, momaka koja je podržana od strane rukovodstva grada Vranja i snimanje spota je podržano, jer na prvo slušanje, odnosno kad smo je pročitali prvi put i na prvo slušanje, onako automatski smo znali da je to i da će u jednom trenutku sigurno biti, već jeste za sve mlade koji su van Vranja zaživjela i već je negde, i mogu da kažem slobodno, himna grada, ali i za starije. Brzo se onako upije, lepo je. Ali lako nam je ušlo u uho, zato što je u našim srcima, rekla bih, ali ja znam da i dijaspora čak... Tako, ako da ne, pogotovo kada su oni u pitanju, No, sada da pređemo na jednu temu koja nije baš, eto tako, nažalost nije tema koja je vesela, ali eto,
skupa, vezano je za gradsku slavu, pošto će i sveta arhijerejska liturgija biti u hramu Svete Trojice, naš centralni gradski hram, i evo šta se desilo pre nekoliko dana, takvo skrnavljenje, dakle svuda ima različitih ljudi, to prosto se ne, ali evo kako vi ocenjujete celu tu situaciju? Mi smo u kontaktu sa vladikom bili u toku vikenda, rukovodstvo, gradonačelnik i svi mi, suvišno je bilo šta reći. Rukovodstvo grada ne da samo osuđuje. Mislim, kada pročitam izjavu, ne znam, da li je neka grupacija, pojedinac, nebitno, osuđuju. Nije samo da se osuđuje, ono što je najbitnije, ono što se osjeća unutar same duše svih nas kada se čuje tako nešto. Nezamislivo je da neko može da dođe i da tako nešto odradi u centru grada, u najvećem hramu, u centralnom hramu eparhije Vranjske, da bukvalno uništio skrnavi i ikonostas i veliki broj ikona i da na takav način se verovatno pokuša da se pošalje neka poruka koja je apsolutno neprimerena, koja je apsolutno nije na mestu. Nadam se, i eto, još jedan i poziv i molba nadležnim organima da učine sve i da se protiv počinioca preduzmu sve mere koje zakon omogućava, jer bude li se iole sad prešlo preko ovoga, šta možemo da očekujemo dalje ako se udari na tako veliku svetinju i na veru, na crkvu, na pravoslavlje. Više puta smo rekli, svi smo mi negdje promenljiva kategorija, i kada je rukovodstvo grada u pitanju, i kada je, ne znam, rukovodstvo eparhije u pitanju, i kada je svako kogod je na nekoj funkciji. Tako je. Ali ajmo da budemo bar to nešto što nam je sveto, to nešto što moramo da znamo u pola noći kad nas neko probudi, ko smo, koje smo vere, odakle potičemo, šta nam je sveto. Da se jednostavno tako svi ponašamo. Svi negde moramo da budemo obazrivi, šta god primetimo, vidimo nešto, da svi prijavimo, da ne čekamo, eto, desi se, pa da se onda tad oglašavamo, ej, mi osuđujemo. Ne, osuđujemo svi. U to sam sigurna, od najmlađeg do najstarijeg, kogod je video, pročitao ili čuo, nije nam lepo. Ne samo za građane pravoslavne veroispovesti. Nikom nije sve jedno kad tako nešto vidi. Jednostavno, danima razmišljam o tome, ne znam kakav čovjek treba da budeš kad možeš tako nešto da uradiš. Šta je to u ljudskom mozgu da se tako nešto uradi? Pošalji poruku, kaže, iznesi javno svoje mišljenje, naravno, svi su tu da saslušaju, svi su tu da ne znam, negde se nađe neko zajedničko rešenje. Ali da se ovako, na ovakav način skrnave ikone u hramu, je krajnje nedopustivo, krajnje užasavajuće, i eto, još jednom kažem, apel nadležnim organima, naravno da je stav rukovodstva, gradonačelnika pre svega, pa i svih nas koji činimo deo rukovodstva, i naravno i ja kao osoba koja je zadužena za verske zajednice, kažem opet, užasavajuće. Ajmo da poštujemo to što je istorija, to što je, kažemo opet, iznad za svih nas, a sve ostale nesuglasice, razmirice, različite mišljenja, da pokušavamo razgovorom i na neki normalan način rešavamo. I naravno, tu smo za bilo koju ideju i priču, samo ne da se bilo šta rešava ili radi na ovakav način. Svakako, nadajmo se da se ipak radi o nekom nerazumnom činu pod dejstvom nečega, s obzirom na to da tamo postoji video nadzor, i evo kažu iz osnovnog tužilaštva da će dobiti snimke sa kamera i da će se to i... Jeste, organi su, svi, sa institucije su se uključili istog trenutka, sve je preduzeto što se njih tiče do sad, ja verujem da će se počinioci otkriti i da će se protiv njih preduzeti sve mere. Dakle, imamo informaciju... Verujemo naše službe, naravno. Iz eparhije Vranjske oni su već pozvali Republički zavod za zaštitu spomenika i zatražili da im dođu konzervatori i restauratori koji su i radili na tim ikonama, da se ikone što pre vrate u prvobitno stanje, jer ide nam i slava. Naravno, i da se pokuša da se nađe neko rešenje i način kako će se zaštititi, da se, eto, ne de Bože, više ne budu takve situacije. Da, ja sam imala prilike ranije da kažem nekim ljudima, kako to crkva da se zaključava? Evo, naša se ne zaključava, pa eto, nažalost, šta? Vrata crkve, vrata hrama treba da budu otvorene uvek u svako doba dana i noći za sve posetioce, ali evo šta se sa takvim stavom. Pa se negde uvek razmišlja da li je to ispravan stav ili nije, ali eto.
nadam se da se to više neće ponoviti. Nadamo se, zato što je to tužna priča, pre svega, ja bih rekla, baš tužna priča, ali i negde se nadam da je to delo nekog trenutka, nekog nerazumnog čina pod dejstvom nečega, da nije to ništa, eto, nešto, da kažem, protiv nas, protiv naše vere, eto, ja se tome nadam iskreno. Daj Bože da je to tako, ali nekako, koliko god da smo u nekom trenutku i besni i nervozni ili možda, ne znam, neko da u trenutku dejstva nekih supstanci, ovo nije smelo da se desi. Tako. Ovako nešto ne sme da se dešava. Tako je, mi ćemo ipak imati, ja se nadam iskreno, da će doći danas restaurator i da ćemo imati sve sređeno. Pa eto, u ponedeljak nam je gradska slava, utorak je eparhijska slava. Tako je. Dva lepa dana, dva onako puna dana u gradu, vesela. Negde imam utisak gde je za najmlađe, najlepše uvek, najveselije. To sam htjela za kraj da vas pitam, kako protiču materske večeri sada se završava? I lepo, veselo, veselo kada su najmlađi u pitanju i učenici osnovnih škola završnih razreda i srednjoškolci, već sinoć je srednja medicinska slavila matursko veče, svako veče bude po neko matursko u različitim restoranima, na kraju krajeva nije ni bitno gde, bitno da deca lepo provedu to veče, da se druže, da to veče bude veče za pamćenje za njih i naravno da krenu svojim sledećim putem, ili pošto se svi oni trenutno nalaze na jednoj velikoj raskrsnici, ista je situacija i kod učenika osnovne škole i kod učenika srednje škole, s tim što su srednje školci zreli pa možda mogu samostalnije da donose odluke i da odlučuju o nekom svom životnom pitanju budućem, a kod osnovaca je to malo drugačije, još uvek su mali, nesigurni, treba im i podrška roditelja i pomoć prijatelja i roditelja i nastavnika i negde možda neke male smernice šta dalje, gde dalje, nije im lako u ovom periodu uopšte. U petak sada završavaju osnovci, odnosno osmaci završavaju svoju nastavu za ovu godinu, kreću pripreme za završni ispit koji će ove godine biti 27. 8. i 9. juna. Ali ja mislim da svi mi stariji koji smo prošli taj period im negde zavidimo na ovom nešto sada doživljavaju. Ja to svime pričam i osnovcima i srednjoškolcima koliko god im je teško u ovom trenutku i da imaju i obaveze oko priprema i obaveza i u razmišljanju šta, gde, kako dalje, ipak je za njih ovo najlepši period. I što se osnovaca tiče, što se srednjoškolaca tiče, tako da svakom od njih sve najlepše, neka oni kreću svojom onako, čini mi se već polako tabaju stazu budućeg nekog života i opredeljenja, neka tako idu sigurnim koracima i bit će sve kako treba. Eto, i mi se sa time ovako završavamo ovaj naš razgovor. Ja bih zamolila moju realizatorku, jako je mimo sinopsisa, ukoliko imamo spremnu pesmu Moje lepo Vranje, dakle, da je pustimo sada, pa da, eto, ulepšamo ovaj trenutak kada pozivate na gradsku slavu, da podsjetimo da je bitno da volimo naš grad, da zaboravimo neke naše možda lične animozitete, da volimo našu veru i to je ono što je najvažnije. Kao što ste rekli, svi smo promenljivi. Dušu koju naš grad ima, retko koja opštini grad ima i to svi kažu oni koji dođu sa strane. Tako da, eto, ajmo da u duhu te naše duše i lepote našeg grada budemo svi zajedno u ponedeljak.